Dobro večer, pozdrav svima od firme Huda Company. Dobro večer, pozdrav za sviju pratioce naše. Dobro večer svima, pozdrav za sviju. Pozdrav za sviju. Želim da pozdravim sve naše pratioce, da budu živi, zdravi, veseli. Pozdrav za svu dijasporu od firme Huda Company. Čekamo, evo. Dobro večer, Omare, pozdrav za sviju koji nas prate i idemo jako. Pozdrav za sviju. Pozdrav, dobro večer svima, da budete živi, zdravi, veseli. Šemso, pozdrav. Kume, kak je pijen, kume, nemaš vremena da piješ vode, a ne da piješ od posla. Pozdrav za sviju, pozdrav, samo da se malo uključi naš pratioc, pa ćemo početi onda. Idemo samo jako, pozdrav. Imamo jake pratioce svoje koji se nama uključivaju uživo. Dobro je, hvala Bogu, evo, samo stiglo s posla, danas smo radili, imali smo puno obaveza. Idemo, pozdrav, dobro večer svima našim gledalcima, da budete živi, zdravi, a veliki selam ide za Sloveniju. Pozdrav za sviju. Evo imamo brže 1000 pratioca koji nas uključuju uživo za neku minutu. To je prejak Facebook u nas. Želim da vas puno pozdravim sviju. Vidimo malo te velike probleme u Sloveniji, pa ćemo započeti u tome. Mustafa, pozdrav, Mustafa Turčić, pozdrav, prijatelj moj, da budeš mi živ i zdrav. Želimo da pozdravimo svu našu dijasporu u Sloveniji, naš narod koji su ljudi, vidimo uveli neke zakone, to ne može tako da ide nikako, nema šansi. Počet ćemo ubrzo, samo da se uključi još više malo ljudi, pa ćemo onda početi svi zajedno da rešimo taj problem. Pozdrav, dobro večer za sve naše pratioce, da nam budete živi i zdravi. Idemo samo jako, idemo na 1500 brzinski da se uključimo i onda krećemo jako. Pozdrav za sviju. Ma to ide brzo kod nas, nema to čekanje, to je za par minuta, 1500 ljudi se uključuje i krećemo mi da jako. Evo brže 1400 i još nešto. Još jedan put veliki selam, pozdrav za sve naše pratioce, da budete živi i zdravi. Pozdrav. Pozdrav, dobro večer za sve naše pratioce, još jedan puta veliki selam. Evo tu se uključujemo brže na 1500 ljudi, znači nemamo šta puno da čekamo, znači vidimo velike probleme da je taj Janša uzeo u svoje ruke naše ljude koji su ošli iz Bosne u Sloveniju i zabranjuje da ne može
naši ljudi ulaze bez testa ili bez vakcine ako nisu primili u kafić ili u market ili da primiju gorivo. Ja vam puno obećavam, znači sutra ako Bog da ćemo riješiti taj problem veliki sa Janšom. Sutra sam ja u Sloveniji ako Bog da tamo oko 3 sata najvjerojatnije. Ispred vlade direkt uživo ide sve. Ja vam obećavam, znači sutra u 4 sata. Obavezno svi moćite da ulazite u markete, na benzinske pumpe, bez ičega. Ne treba vam ni maska, ni test, ni ništa. A sad mi uvodimo Slovencima da njima treba test. A nama ne treba ništa, nama Bosancima. Sutra idemo jako uživo sve. Jer ovo je baš sramota velika koju smo vidjeli da onako radi od naših ljudi dole po Sloveniji. Vidjeli ste i sami šta se dešava, da se zatvari, da ljudi ne mogu ići u markete bez testa ili bez vakcine ako nisu primili. Ja mislim da je to ispravno. Ja sam večeras kontaktirao Janšu i sutra sam ja sa njim uživo, znači u live, znači možete da gledate live obavezno sa Janšom. Znači sutra ako Bog da ja sam u Sloveniji, znači može da pratite granicu, svi jedno koju ja ulazim na granicu, obavezno. Znači to će biti live upalit. I ja dolazim lično u Sloveniju, da rešimo te probleme, da vi možete da idete u trgovine, benzinske pumpe, u kafiće, bez ičega. A nama prebacivamo se za 2 dana u Njemačku da rešimo i njemačke probleme. Jer ima i gore naši ljudi dosta koji ne mogu kući, uvijek neki problem, ovo ono. A sutra rešavamo Sloveniju tako sa Janšom. Znači, obećavam našem narodu obavezno sutra svi koji žive u Sloveniji da će moći sutra oko 5 sati obavezno da ulaze u markete bez ičega. I obavezno vam ja obećavam da ću sutra još gledati da vam povećam platu, da vam se poveća plata našim ljudima koji su u Sloveniji, pa makar za 200 ili 300 eura, gore više. Ako si imao 2, da imaš 200-300 eura, nama će biti lakše. Sutra, znači, sav naša dijaspora, ako Bog da ima da krene u trgovinu benzinske pumpe, bez testova, bez ičega. Znači, to im ne treba nikako. Sutra je rešeno sve. A ovo je baš danas sramota što se vidim dole šta se radi. Omere, vidjet ćeš sutra šta se dešava, obavezno naši ljudi, ako Bog da sutra idu u trgovinu bez ičega. Ne treba ništa, sutra je sve odblokirano. Znači, sutra Janša pada u vodu, sutra preuzmam svu Sloveniju ja u svoje ruke, obavezno možete da idete kud hoćete, neće vam više trebati testov ni ništa. Tako vam ja to obećavam, znači sve našem narodu koji žive u Sloveniji i dalje, znači sutra možete da idete da se krećete kud hoćete, a Janša sutra pada u vodu, sutra preuzmam ja svu Sloveniju u svoje ruke, znači nemate nikakvih problema. Ne treba kakva vakcina, ni sutra rešavamo sve. Kakvi ljudi traže treću neku vakcinu, da se dobija treća vakcina, od toga nema ništa. Sutra krećete svi kud hoćete. A ja ću da gledam sutra da vam povećam platu 200-300 eura više gore, tako da imate 100%. Tako da nemate nikakvih problema. Bili ste i sami. Još jedan puta želim da pozdravim naše ljude koji žive u Sloveniji i vidjeli su sami da oni ne mogu napraviti države, da nisu naši ljudi došli gore, ne bi imali ljudi, jer tako su nas ufatili i sad su nas obavezali da moramo privati te vakcine, svi ili testove, ili ne možeš ulaziti u te markete, na benzinske pumpe i takve te stvari. A sutra Janša pada u vodu, sutra vi oko Bog da možete idete svakuda, bez ikih problema. Sutra ćete moći da pratite live sve jedan na granici koju ja ulazim obavezno, znači kako krećem, palim live, znači sa bosanskim pašom krećem.
Znači, ni viza, ni ništa mi ne treba. Znači, sam pasoš. Ništa mi ne treba. Sutra, oko Bog da prate uživo. Znači, sutra ću vam ja i podignem plate za 200-300 eura svima. Da imate, da više malo trošite i to. Znači, želim još jedan puta da pozdravim velike naše pratioce, da budete živi i zdravi, ili ste sam, da imaju veliki problem, da su svi na cestama. Naš narod je izašao gore, više je toga dosta. Jer je i ovdje polako steže sve u Bosni. Ali ako se to ne riješi, mi smo ošli svi u vraga. Ništa, ja vam želim sve najbolje, da budete mi živi i zdravi. Sutra vam ja obećavam obavezno da ćete sutra moći ići u trgovine bez maske, bez testa, bez ičega, vakcine, bez ičega. Tako da nemate nekih problema. A rešavamo i Njemačku za 2-3 dana. Još jedan put veliki selam, laku noć, želim vam ja da budete mi živi i zdravi. Prijatno je, emanet.